Jeszcze od nie odszedł. Co na gór? Dasz mi onda. Jest ono ubaj par dana, mi to tam... Hej! Imao period. 5 dana sam dobro na 5 mi. Zdrave, nije bilo kod takve plene, još se tu Ja sam se to učinio.
Ne, pjesnička mi se uvali. Svoj ti ideš tamo. Ja sam nego bi to bicikla. Ajdemo tako.